Ljudi, ovo sam gledao, iskreno, nisam znao da je C klasa ovoliko dobra, a nije toliko skupa. Pazite ovo. Ja Balkanac ne delim, ni sa kim svoj plen idim, budi vera, ne, ja kuzin. C klasa, evo je. C klasa. Brate, oko 50k. Da kažeš. Znači, oko 50k je, a gledaj kako izgleda auto. E, naslov sam zaboravio da promenim. Ključ mi je malo cringe. Ključ mi je onako malo cringe. Gledaj sad unutra auto. Ovo je C klasa, ja kad sam vidio. Nisam mogao verovati. Mini S klasa, ljudi, pazi sad ovo. 50. Dobro, dalje. S klasa, matori. S klasa, brate. Gle. Ovo je 50.000. Što bi kupovao S klasu za 100 i nešto hiljada, kad možda kupiš C klasu koja je malo manja, buraz, i košta 50.000. A ima isti interijer ko S klasa. Doduše nije baš ono full sve isto, realno S klasa, S klasa. Ma seks, brate, seks. A baš je lepo, moćno izgleda jako. A de, čekaj sad S klasa.